šta kažete? Koje godište Folcka? Pa prijatelj, ti znaš da nije kulturno pitat damu za godište. Stari, ba hoš ti ovo prodati ili nećeš? Hoću. Pa koje godište? Pa še se peo. Koje? Še se peo. Koje, ba stari? Mu 65, o, jesi gluh, ali izgleda ako da je 75. Koliko je prešla? Taman je prešla, tek se razradila. Ha, dobro, dobro. Limarija nije loša. Koliko tražiš? Eto, izbroj. 3000 i vozi. Imaš još pun gepek rezervnih dijelova. 3000? Stari bak, ti ko da 500 kerma, udar se nogom u guzicu. 500 maraka? Pa samo farba vrijedi 500 maraka. Ma ne bi ti je sad dao da mi daješ ni 5000. Ma neću ti je sad nikako. Što ne mogu, vaki mušterija. O, druže, izete, otkud vi ovdje? Što, otkud ja? Šta radiš ti debili ovdje? Došao da kupim auto. Imam nekih para, pa kontam pametno da ih uložim. Pa Dino, sine, ovo je najljepši trenutak u tvom životu. Jela, što? Pa ja došao nekog da usrećim ovom mojom folcikom za koju sam strašno emotivno vezan, da ne kažem seksualno koliko sam puta ležao pod njom. Znači, prodajete folciku, jel? Boga mi, teška srca. Evo, bila sad jedna mušterija, daje mi 5000. Ako mu kažem, nema govora, ispod 6 ne dam. Iza te meni je 6, puno. Tu je za njega šestica, ti si drugo. Evo, tebi 5,5, ko sinu 5. Iza te 4,900. Ajde, može, ljubav moja, evo ti ključić.